Babi ne upili. Ajde, ljubi jednom baku. Ajde, ljubi. Hoćeš mi? Ajde, ljubi jednom baku. Ljudi. Srećku se baš posrećilo kada ga je Teonin deda prošlog jula pronašao golužravog na stepenicama, a Teona uporna bila da ga spasi. Tamo je bilo jedno malo vrapče bez perja, sve se raščepio i nije uopšte mogao da hoda i ja sam ga unela i odlučila da ću mu pomoći. Baka je prvo bila protiv toga, međutim ja nisam odustala, na internetu sam našla kako se hrani vrabac, uzela sam granule od psa, stavila ih u vodu, potopila i posle pola sata kada su se malo omekšale, stavila u špric i tako smo ga hranili neko vreme. Srećko je dobio ime jer imao sreću da bude pronađen i preživi, a Teona je potom otkrila da je stvarno muško jer je kao mali imao žuto na kljunu i tamnije brao noge. On je danas ravnopravan član porodice Smiljanić i zajedno i ruče. Obožava recimo rezanaca i supe. Ja uzmem, kad stavim supu, naspem u kašiku njenih rezanaca i on priđe i kad se to ohladi, ja njemu dam, on to pojede sve i jedno su sedeli i pili, jeli smo sarmu neku i uzeli po čašu piva, ja i moja za ove i jetrva. I on hoće da vidi sve šta je i kljucko je on u sarmu, uzimao je ovaj, kupus voli ono kad mu se razlači to voli i ovaj, ja onako iz čaše, ajde hoćeš malo piva. Priđe lepo, popi dva gutljaja i ode. Pošto Teona dolazi samo za raspuste iz Beograda, Srećko i baka Dragica su sada nerazdvojni i najbolji prijatelji. Ona zna njegove rituale i raspoloženja. Prvo ujutru kad ustanemo, on mene prati u kupatilo, dok se ja umijem i cvrkuće i sve čeka. Ali uglavnom dođe šapicama pored mene da bude dole dok se ja umivam. I onda ovaj dođem, ja samo povičem Srećko, idemo da uzmemo med. Odmah leti na moje rame i zna gde ja uzimam med, e, tu čeka da mu dam, ja njemu iz kaščice dam med, on kljuje dokad hoće i onda kad završi on od, kad pođem jedino u grad, ostane mi ovde sam, obavezno mu pusti muziku, da on uz muziku sam pevuši, i ovaj, ali kad dođem iz grada, to je haos. Prvo leti nigde ne da mi priđe, a kad mi priđe, prvo dođe na ruke i onda poče kljuno, da mi kljuje ruke, prste, nokte, obožava, iskljuje i onda se smiri. Teona i baka su ga naučile i da leti. Mislile su da će tada otići u prirodu, ali se on ne odvaja od porodice koja ga je usvojila. Šetamo, boga mi, po 4 kilometra i on ide na bakino rame, pa malo obleti, pa na moje i sve tako do kuće. Nigde neće od nas, kada izađe napoje i slučajno mu zatvorimo vrata, počne da cvrči i da kljunom kljuca na vrata dok ga neko ne pusti unutra. Srećko leže da spava tačno između 6 i 7 časova uveče. Pišti dok ga Dragica ne uzme i ne uspava. Srećku se stvarno posrećilo. Crvić moj, aj, čiv, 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 čiv. Ajde malo, čiv, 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 čiv.